Jer novac je svuda oko nas. Svuda je. On će doći ako mu dozvolimo da dođe. Znam da sad ovo apstraktno deluje, ali bukvalno ljudi takve strategije i zapravo ogromnu količinu energije koriste da sebe sabotiraju da nemaju novac. Bez obzira što žele. Svako želi. Želi, jel, mentalno, on želi da ima bolji život, bolji kvalitet, više novca i tako dalje, ali pola sata rada sa čovekom ti vidiš takve mehanizme i sabotaže da zapravo novac, ako uopšte i dozvoli sebi da mu dođe, da ga zadrži, ali čak nekad i ne daju preko nekog preživljavanja, zavisi gde su kontrolne tačke. Ljudi, dakle, veliku energiju troše da sebe sabotiraju i sada je tu poenta samo videti zbog čega se to radi. Da li je lojalna mami, tati, porodičnom sistemu, nekoj porodičnoj traumi, da li ima na osnovu prenatalnog perioda ili opet odnosa sa roditeljima u detinjstvu osjećaj nisam dovoljno vredna, pa u stvari u stvarnost to potvrđuje i ona ne zna da naplati svoj rad, odnosno svoju životnu energiju, pa pristaje da radi za malu platu, veruje da nije vredna, jel, ili ima neke druge lojalnosti, kažem, nemaštini, nemanju i zabranama iz sistema. Kad se to vidi, onda se sa tim delom radi. Jel, znači, bukvalno treba u suštini da detektujemo ovaj jedan deo to nešto želi više novca, a ovaj deo ne želi. I mi sad to znamo, samo da vidimo zbog čega.